Evo nas. Vidimo se, čujemo se, jel? Da, sve ok. Dobroveče svima, dobroveče tebi Nemanja i hvala ti što si odvojio vreme da pričaš za nas. Prevashodna tema odnosno prva tema našeg razgovora biće upravo završeni Final Four EHF Lige Evrope u Mannheimu. Magdeburg je osvojio titulu, gledali smo nemačko finale, istočno nemačko finale. Nažalost nije bilo možda i očekivanog uzbuđenja u toj borbi za titulu, ali eto, svakako da ima šta da se analizira. Kako si ti vidio utakmicu? Jesi očekivao da Magdeburg ovako lako dobije, iako je Berlin na kraju stigao na -2, ali ni u jednom trenutku nisu imali realnu šansu da posle onako lošeg početka da dobiju utakmicu. Pa znaš kako, da budem iskren, taktički nisam video baš puno toga večeras, ali to ćemo da ostavimo za malo kasnije. Da li je neko očekivao, mislim da nije, to su dve za mene lično identične ekipe po kvalitetu, individualnom, grupnom, taktičkom i tako dalje. Jeste. Možda da je ovaj trener iz Magdeburga malo zreliji, da kažem, iskusniji od ovog iz Berlina, ali da budem iskren, bilo bi mi draže da je osvojio Berlin zbog Marse, zbog Gojuna, zbog ovih naših igrača kojih tamo ima više, Milosavljeva, Dejana Perića, Kopner. Polmana i tako dalje. Međutim, ja duboko verujem da ta finala su, da zavise od neke dnevne forme. Jednostavno, nekad, to je teško za objasniti, ali dešava se da je ekipa jednostavno tempirala bolje formu. Sad, da li je to do trenera, da li je to ne znam do čega, ali definitivno da je Magdeburg danas bio bolji, lakši, da su imali bolju odbranu, bolju tranziciju, bolji napad, a i činjenica da im je odbran, golman odbranio 17 lopti, to isto dosta govori o tome. Znači, tako da, ovako rezultatski gledao sam utakmicu, je bilo prilično lako. Opet kažem, u tom finalu, u svakom finalu, ja lično mislim da odlučuje dnevna forma, jer u finalima su uvek ekipe koje su top. Znači, to ne može da igra Lemgo i Magdeburg. Znači, može da igra Magdeburg, Loven, Berlin, Kiel, Flensburg i tako dalje, od Nemaca pričam. Ali danas Da. je neka dnevna forma, ko je to znao, verujem da niko. Ali bilo je tako, danas rezultatski lako. Još jedna stvar, mislim da je nehumano da se ovo ovako igra. Da, ovo je katastrofa. Mislim, juče sam baš razgovarao sa nekim kad sam nastupao za reprezentaciju svojevremeno, pa sam pokušao da objasnim jednom mladom igraču kako to teško. I to je stvarno nešto neverovatno. Dakle, ovo što se sad radi, konkretno igrači kao što je Duvnja, kao što je Karabatić, kao što su Hansen, kao to je stvarno neizdrživo. I ja ne znam, niti imam namjeru da nekom nešto sugerišem, ali ovo, mislim, nema smisla stvarno. Da su oni juče igrali. Govorili smo nešto da će ti Final Fourovi bar da se igraju, razumeš, da bude dan pauze između polufinala i finala. Za sad ništa od toga, ali ima nekih naznaka da se priča o tome da će to da se promeni. Ali opet sve ovaj kalendar, još ova korona, ja ne znam koliko je pred njih upuštenih puklo ove sezone, nikad nisam vidio ništa slično. To traje već godinama, znači ne samo Final Four, već i ova svetska evropska Da. timi. Znači, možda zamisliš kako se, ajde da ti ne presiram, već znamo vremena, kako se osjeća jedan Karabatić koji je igrao jedno, pa 15 godina, nije imao recimo 10 slobodnih dana godišnje. Da. Poštovanje drugih sportova, ali mislim da je rukomet puno zahtevniji od odbojke, recimo odbojkaši imaju takav neki isto nenormalni raspored, ali mislim da rukomet je neprirodno i nenormalno da ti igraš utakmicu na velikom takmičenju, recimo sad reprezentacija Srbije će igrati sa Hrvatskom, pa će posle 24 ili manje sati da igra sa Francuskom, pa će da igra sa Rumom, mislim, to je meni stvarno neshvatljivo, ja ne znam ko o tome odlučuje šta ste uradili, potpuno neprirodno za jednog sportistu da nešto dopusti tako sebi. Pričat ćemo o tome još. Ajde da se vratim samo da ispoštujemo ovu utakmicu za treće mesto. Rhein-Neckar Löwen je dobio Wislu. Nije bitna uopšte utakmica da bi pričali o njoj, ali hoću te pitam, baš sam razmišljao da li si ti nekad bio u situaciji da igraš neku utakmicu za treće mesto, a da se ne igra za neku medalju. Pa ne mogu da se setim da si imao tako nešto. Sam igrao za prvo ili nisam. Ili nisi igrao, da. Ali, kako neko se motiviše da igra za to treće mesto koje ništa ne donosi? I da li te utakmice, ajde, treba da se ispuštuje neki drugi faktori pa da se to odigra, ali
i danas gledam, muče se ljudi na terenu posle izgubljenih polufinala i igraju za, ajde kad se igra za medalju, ok, to ima i tekako značaj, a ovakve utakmice igrali su za 20, sad ću ti reći, za 20.000 evra više, mislim. Ili manje, tako nešto. Stvarno, mislim, to su neke stvari koje u perspektivi moraju da se menjaju. Jednostavno moraju. Ja sad ne znam kako se to radi, ja niti posle karijere planiram da se radim tim takvim, da radim takav neki posao, ne znam, u ovaj, toj komercijali ili ne znam, ja se u to stvarno ne razumem, ali nešto da mora se menja, mora. Ovaj, na velikim takmičenjima, recimo svetska, evropska prvenstva, ne znam, olimpijade, nekako i to nam je Veselin Vujić pričao 2005. kad smo igrali finale juniorskog prvenstva, to je polufinale, da je uvijek lepše da se igra za treće mesto nego da osvojiš drugo. Jer nekako završiš takmičenje sa pobedom, a ovo sa porazom. Ali ovo, mislim, kup ove Lige Evrope, treće mesto ne donosi ništa. Juče su oni igrali utakmicu, znači oni su igrali posle 18 sati utakmicu za treće mesto. Ja lično mislim da to nema nikog smisla. Iskreno. To. Znači, sport je izuzetno, nije to što mi to igramo pa kažemo naporan. I ljudi koji to gledaju sa strane, koji se bave nekim drugim sportovima, ne znam, fudbal, košarka, vaterpolo, iskreno nama se svi dive kako mi to izdržimo 60 minuta i kad bi znali koji je to ritam, stvarno... A ne možda upoređujemo sa odbojkom u svo dužno poštovanje tog sporta, nema tu fizičkog kontakta, ne kažem da nije naporan, daleko od toga i zahtevan, ali neuporediv je sa rukometom, vremen. Mislim, ja znao sam ranije, ovaj, pošto sam iz Niša, inače, to većina ljudi zna koji prati ruku, da je Ivan Miljković, recimo, iz Niša isto i da on je godinama igrao za reprezentaciju i za klub i tako dalje. On je stvarno fizički mašina, momak, kad ga ti vidiš ovako. Ja sam jednom u teretanu išao sa njim, on je stvarno monstrum fizički. Ali on nema takvu potrošnju kao što imamo mi, da ti igraš odbranu, da trpiš duele, da imaš tranziciju, sad imaš 70-80 napada po utakmici, u proseku, da tamo trpiš batine, da se vraćaš nazad i da imaš tri time-outa put, mislim, ne znam, stvarno. Strašno. Basket, pa oni, ovaj, imaš slobodna bacanja, pa imaš puno više lufta, jeli da, pa imaš izmene, pa to sve neko vreme, to traje, pa onda imaš jedan, zadnjih 10 minuta nikad kraja utakmici, a mi, i onda pratim neke rukomete stručnjace, ne, stručnjake kažu da trebalo bi da se menja pravilo ovo, pravilo ono, ja mislim da trebalo bi da imamo više odmora pre svega. Ova pravila su meni ok, ali bi trebalo da imamo više odmora, ali oni ne razmišljaju igračima, oni svi razmišljaju o sebi. Ne znam. Bila ona kampanja, ako se sećaš, pre 2-3 godine započeta sa don't play the players, ne igrajte se sa igračima, šta se postiglo? Ništa. Ništa. Mislim, realno ništa. A to je sad ulazimo u jednu dublju jednu tematiku za koju isto smatram da bi trebalo da se to pitanje pokrene. Mi recimo nemamo nikakav sindikat igrača, recimo. Mi nemamo nikakva prava. Ovde igrač nema apsolutno nikakva prava. Da, pričaš za Srbiju ili za Evropu, zašto? Pa recimo za Srbiju i za većinu evropskih zemalja. Podrazumijem Poljsku i Belorusiju, ajde da nabram sad Ukrajinu. Znači, nije Evropa, Nemačka i Francuska. Nije, ima istočni blok. Tako je, pa nije samo to, pa i u Španiji čak isto. Koliko je igračima ovaj, dugovanja od 2005. godine pa do 10. recimo, to nije stabilizovalo. Malo, ako se neko raspita, vidjet ćete to milionske cifre. Ovaj, tu niko nije stao na stranu igrača. Znači ovde, ja imam često utisak da ovde u svetu rukometa je sve bitnije osim igrača. I mislim, to nije normalno. Ovaj sport se igra zbog publike i zbog nas. Da. Nekog trećeg. Gladijatori. Apsolutno se slažem sa tobom. Ali to je tako kako jeste i dok se ne ujedine malo igrači i ceo taj neki, da kažem, ljudi koji žive od... Pa tu su i agenti, tu su i ljudi koji zastupaju prava igrača, trebalo bi oni da se uključe. Mislim, igrom slučaja, jedan rođak mi je prijatelj sa Miškom Ražnatovićem, košarkaškim menadžerom. Pa znači, u trenutku sam pomislio na njega, nevjerovatno. E, pa on je... U trenutku sam pomislio na njega. Upravo tako, ovaj, igrači su mu davali poverenje. Zašto? Zašto je on tamo našao, ne znam, u ovaj... On je advokat, pravnik čovjek. Tako je on, izuzetna jedna ličnost, ali ovaj, on je našao tamo neke rupe u tim zakonima gde je igrač uvek u pravu. Znači, igrač mora biti ispoštovan i isplaćen. I tako on počeo potpisati ugovore sa igračima. Da, ne može klub da dobije igrača u nekom sporu.
Kako? Ne može klub da dobije igrača u nekom sporu sudskom. Nemoguće je to. Mislim, skoro. Možda je moguće, ne znam, u Iranu ili ne znam, ali u Evropi nije. Da, da, da. Tako da, ovaj, celokupna ta priča bi trebalo dobije možda malo veći nivo. I morali bi možda i mi igrači i svi da držimo malo više do sebe. Da bi se to pokrenula ta priča. Mislim, dobra poruka. Koje su cifre u rukometu, koje su za jednog Duvnjaka, te svetske igrače, Karabači i tako dalje. Kad neko kaže koliko oni zarađuju, koliko zarađuju košarkaši četvrtog ranga ispod njih, recimo. To je... Nisam ja, da se razumijem, ja sam zadovoljan sa svojom i karijerom i nikad nisam po prirodi nezadovoljan čovjek bio. Ali bi to trebalo i moralo se digne jedan veći nivo. Eto, to je moje mišljenje, zato pričam na tu temu. Mislim, gledam Duvnjaka, pazi, gledam utakmicu, čovjek igra 60 minuta odbranu napad 15 godina. Ja sam igrao prvi put protiv njega 2006. godine. Od tada do sada on igra, na svaka tri dana čovjek igra 60 minuta. Da, i to igra jake utakmice. Svaki treći dan je derbi. Da, da, da. I osvaja trofeje i medalje. Mislim, to je... Nadam se da neće kasnije plaćati cenu. Pa ne bi trebalo, mislim, on je dobar momak, zdravi sve, ali... Ne znam se to nikad. I njega navodim kao neki primjer, jer baš mi onako upečatio. Svi njega navode, svi ga navode kao primjer. Svi navode tog Duvnjaka kao primjer, od kad je tema ta o kojoj sada govoriš. Tako. I sa razlogom, naravno. Mislim, nije jedini, ne kažem, ali jeste upečatljiv primjer. Upečatljiv primjer. I kad mu vidim one podršnjake, ja ga znam lično, jako je dobar momak i pozitiv. Meni nekad njega... Da je on varno istrošen jedan igrač. A i u nekim godinama i tako, ali te utakmice i to sve uzima danak. Mislim, to je činjenica. Ajde se vratimo samo dve, tri rečenice u finalu. Zanima me, nije mi u finalu, nego zanima me kako vidiš ovog dečka Jarona Siverta koji je 94. godište i trener Fuchs Berlina. Da li je to moguće uopšte? Znači, 27 godina dečko ima, glavni trener Fuchs Berlina i koliko sam čuo od ovih naših koji igraju tamo, uopšte nije neka marioneta, apsolutno ima glavnu reč. Pa dobro, to nije klub malog renomea, da kažem, mislim, Berlina. Berlina da bude marginalna ličnost. Nikad nije ni bio. Jasno. Ali možda tu leži odgovor na pitanje zašto su večeras izgubili ovako lako, recimo. Pa ja, eto, ako ćemo da ulazimo, ja mislim da jesu, jer je previše tražio, previše je menio spoljnu liniju, nikoga nije išlo, ali nikoga nije ni pustio da proba da uđe u utakmicu, a onda je isforsirao Andersona koji je za razliku od polufinala kada je šutirao 11 od 15 večeras bio totalno u autu, Vide isto, dva najvažnija beka u toj igri, Holm isto je loše odigrao, Drugs, polurovit već dve godine, ne znaš, ali eto, ima sigurno kako je dobio juče je dobio Švalba koji nema nešto slabiju ekipu od njega, tako? Pa nema, slažem se sa tobom, da, ali Rajnekar Loven od ekipa od pre tri godine ne bi dobili da igraju tri dana i tri noći. Apsolutno. Rajnekar Loven je već u padu igračkom nekom, da kažem, oni su neki Zenit imali kad je ono Nikola Manojlović igrao, kad se igrao s Barcelonom i tako dalje. Ja ste imali one dve titule u Bundesligi, za redu, dve, mislim da dve, da, dve. Dobro, neku temu da su možda promene neizbežne u nekoj ekipi. Taj Andy Schmidt je možda najbolji, među 10 najboljih igrača ikada, ali jednostavno možda se i Rajnekar Loven prezatio njega i on njih. I ne igra ni on više kao što je igrao ranije. Pa juče dao je prvi gol na utakmici i to kakav gol i posle katastrofa. Mislim, nikad ga nisam vidio da odigra važnu utakmicu onako. Tako je, tako je. Ali dešava se. Mata da je taj Loven morao da pretrpi možda malo neke veće promene, jer su svoj Zenit dostigli pre dve godine, ali tako? Da. To malo nešto da menjaju. Promenili su Jakobsena, mislim, verovatno nisu baš ni želili da ga menjaju, ali eto. I posle toga pad, apsolutno pad. Ali nemaju više onu lepotu u igri, znači nema više onaj Djuric onakav jedan na jedan da otvori Schmidtu da on igra sa pivotmenom, nemaju Petersona više u onim godinama najboljim, tako mislim. I na kraju kraju je Landin, svi zaboravili da je on branio tamo dugo godine. Tako je. A pomenu si Djurica, on čovjek ni sam više ne zna da je završio karijeru ili nije završio karijeru, neverovatan lik, zaista neverovatan lik. U Nantu godinu dana, mislim, to je bilo njegovo iskustvo internacionalno.
I Duric je jedan jako dobar i pošten momak. I on je toliko, ako je sad se opredelio za rukomet, on je tada bio 100% u tome. On je se oporavljao od povreda, ja tu u životu nisam vidio, dva puta dnevnu teretanu i tako dalje, pa je učio francuski jezik, pa nemački jezik, inteligentan jedan momak. To sve. I onda ti Skandinavci su za razliku od nas drugačiji. Oni su svesni da kad budu završili karijeru, vraćaju se kući, radit će neki posao, bit će u sportu ili tako dalje, živeće od toga, tako, a mi idemo trbuhom za kruhom. Tako je. Ne idemo i svi pokušavamo da zaradimo neki novac i se vratimo kući. I on je momak koji je odustao od rukometa pre 5-6 godina. Ali Raul Gonzalez je impresioniran, uvek bio sa njim. Raul voli tako igrača koji igra 1-1, koji je jak, koji je prodoran i tako. I on ga je natrao se vrati u rukometa. Da. Pa, verovatno zbog novca, zbog ajde. On je rekao sebi, zašto ne bih uzeo 2-3 godine toliki novac kao što je u Parizu i to je to. I on je postao i rukomet na silu i to se videlo. Ali kad je igrao je bio pakleni igrač. Mislim, momak stvarno... I jak, i strčan, i finta, i šut, i sve ima. Međutim, jasno. Dobro, i on je bio podložan povredama, isto. Dosta. Jesi. Dosta i to ima uticaj na tu neku karijeru, da kažem, koliko će dugo da traje, tako dalje. Jovica Nikolić nam piše uporno i pozivam ga da ostane. Imamo poseban segment izdvojen za njega negde. Aha. Pred kraj razgovora. A pre Jovice... se javio Tolga Ozbahar, ne znam da li si vidio i pozdravio te, i eto, neka bude sljedeća tema našeg razgovora, ta Turska. Objasni mi, ako umeš i ako možeš, kako je moguće da jedna takva sportska zemlja ne može da implementira rukomet u svoju porodicu sportova kao što su fudbal, košarka i odbojka, jer znamo dobro da rukomet kao sport ima sve karakteristike koje mogu da privole narod da zavoli i da počne da prati taj sport. Jedna od rak rana rukometa je što ne može da probije na Mediteran nikako, Italija, Turska i te zemlje. Pa ti si igrao u Bešiktašu i Bešiktaš kao projekat, jer možemo da kažemo da je propao? Pa mislim da da. Mislim, ta garnitura ljudi koja je bila tada i koja je već godinama tamo više nije, ovo je sad se desilo neke promjene prošle godine, ja mislim i sad oni pokušavaju da to vrate na taj nivo, ali ja mislim da... Samo trenera ne menjaju. Pa trenera menjaju, da, i njega od sledećeg godine. Da. Da. Pa ima tu puno problema, znaš, pre svega rukomet nikad nije mogao, niti će moći da se ravna sa košarkom i fudbalom, to je činjenica, znači... A može sa odbojkom da se ravna? Sa odbojkom može, ali imam jedno kontra pitanje, šta su u Turci u odbojci uradili, muškarci? Ništa, samo žene. Pa ja sad ne znam, možda sam subjektivan, ali sad imam ja neko objašnjenje što toga tiče. To je prosto nenormalno da ženski sport bude plaćen od muškog, iako ja naravno poštujem ženski sport, ali ni u jednom sportu u svetu nije to slučaj. Tako je, ekonomski je neopravdano, možda tako da kažem. Čak jednom, mislim da ima 3 godine kad sam na aerodromu video u Istanbulu ovog... Terzića, koji je selektor reprezentacije. Aha, dobro. Na tu temu upravo pričali i njemu to nije jasno. Kako je moguće da žene budu plaćene od muškaraca? To je isto, ne znam kako i zašto, ali je tako. Može da bude ovako, da se uloži ogroman novac u neki klub koji napravi uspeh u Evropi i svi se nalože i krene da prate to. Ja jedino to objašnjenje imam, ali ne znam da li je to dovoljno da se shvati. Pa oni pre svega moraju da... Ako hoće nešto krucijalno da menjaju u tom muškom rukometu, ženski iskreno nisam ni pratio, niti me interesuje u turskoj ženski rukomet, ali da ovo je Kastamonu sad dovodi ove naše vrhunske igračice i tako dalje. Pa vidjet ćemo šta će od toga biti. Ali simptomatično je za njih da se oni ulože novac godinu, dve u neki klub i to sve okej, ima i publike, i interesovanje, i to je sve super. Jer oni njega svrstavaju u grupu olimpijskih sportova, znači... grupnih, odbojka, rukomet, tako, vaterpolo i tako. I oni godinu, dve tu budu, ne znam, bilo je primjela Gostepe, pa ona Selka Spor i tako. Ali oni moraju da promene jednu mnogo bitnu stvar. Oni moraju da uče kao što mislim da moramo i mi. I mi smo tu isto u jednom teškom blatu, moje mišljenje, zadnjih 10 godina, jer nećemo da učimo. Pričaš za struku? Pa pričam generalno i za igrači i za struku. Ja mislim da 80% igrača u Srbiji ne igra Ligu šampiona.
recimo, moje mišljenje. Iako i moje. Ne vide tamo šta se dešava, ko šta radi, ko gde igra i tako dalje. Ne pričam znači samo o struci. Jer kad sam došao u NAN 2010. godine, tamo je trener jedan čovek koji je bio tada, pa je posle bio Sporting u Thierry Anty, jedan izuzetan tip, prema meni je bio stvarno, mislim. A ako se sećaš, gledali smo zajedno njegovo polufinale sa PSG-om. Tako je. Znači, jedan čovek koga nije sramota, tad je Francuska bila olimpijski svetski šampion i tako dalje. Da on meni kaže ničim izazvan, da su oni učili rukomet od nas, da je Mile Isaković tamo bio inovator, da je Hasan Efendić tamo bio. I on to čovjek meni priča posle 30 godina, meni, koji sam tad verovatno bio, ne znam, imao 2-3 godine. E sada, ja mislim da je problem kod nas i kod zemalja koje nemaju tu tranziciju u svetski rukomet, da oni jednostavno ne žele da uče, da se one zadovoljavaju sa time, to smo što jesmo i to nam je okej. Okay. Ako ne prođemo kvalifikacije ili nešto, to je ok, ništa strašno, bude dva, tri, svako čudo tri dana, ali da ubodemo, da vidimo šta je srž. Ja sada kažem, recimo, večerašnja utakmica ova, ja nisam vidio TO taktike. Ako mene pitaš, ova utakmica nije bila taktička. Da oni, recimo, Marsenića, pa ja ne znam da je dobio dve, tri lopte čovjeka. A na usporenom snimku se vidio on 10 puta bio sam. Koliko put je da pravo? Da. Primer ti dajem, dečko koji je dominanto, koji ima 120 kila mišića, koji ima 2 metra. Da ti njega tako malo koristiš večeras u finalu. Primer sam da. Znači u tom rukometu Nemačku ima malo taktika, ali oni imaju para da kupe najbolje. Iz Danske, iz Skandinavije, cele sa Balkana i oni zato imaju ligu kako imaju. Ne kažem? Da. Mislim da mi možda malo više Španaca trebamo da učimo. Možda. Pa ja mislim da idemo sad ka tome dolaskom Đerone i celom ovom hispanizacijom rukometa o kojoj se govori i sa mnogim reprezentativcima našim se razgovaraju u poslednje vreme i svi su oduševljeni tim španskim sistemom i ono, svi su željni da igraju u njemu i svi su radosni što će igrati u njemu. Znaš kako poštujem trenera? Kada mi prenese znanje, tu on stvara autoritet, konkretno kod mene, a pretpostavljam i kod mnogih igrača, kad te on nešto nauči. Kad ti kaže nemoj da ideš u zid, idi pored zida, pa idi levo pa desno, tu imaš problem, recimo. I ti španski treneri nekako iz igrača izvlače maksimum. Ako ti igraš, recimo, Raul González, kad ja uvek ću njega da pominjem, jer je to čovjek stvarno jedna prvo, pre svega, ličnost. Hteo sam da te pitam, od kog si trenera najviše naučio, je li to odgovor? Pa taktički sigurno od njega najviše, sigurno, to je bez dileme, mislim. To? Tu nema razgovora, jer čovjek je stvarno pre svega dobar čovjek, pa onda i dobar trener, miran, staložen, tih, uvek ima vremena za razgovor, ti njemu pola noću, pola dana možda ga nešto pitaš, on će ti to reći, šta mislim. Potvrđujem kao novinar te tvoje reči, da... Nisam pristrasan, ni najmanje, jer sam ja otišao iz Vardara u vreme kad je on bio trener. Meni je Sergij rekao da mogu da igram još, ali da neću biti više u prvom planu, da ću biti treći srednji bek, recimo, ja to nisam hteo. Sad ja mogu da kažem, mene Raul nije hteo, pa me on oterao, ali ja mislim, čak i da je to tako, ja o njemu imam izuzetno visoko, izuzetno. Pa ne znam da li je tako, ajde ispravim ako grešim, kad si otišao, Raul te je zvao u reprezentaciju posle, tako? Ja više nisam hteo da igram, ali dobro, to je sad, pričat ćemo vratno kasnije o tome. Ali me Raul jednostavno naterao da igram i ja njemu nisam mogao da kažem ne. Niti bi mu sada da mi kaže, ne, dođi u Paris peške, ja bi otišao peške. Mislim, takav je utisak na mene čovjek ostavio, stvarno. Niti je sujetan, niti je, ne znam, ne znam. I zašto sam to počeo da ti pričam? Zato što je tu, ja sam igrao košarku 7 godina pre rukomet. Rukomet je u velikom zaostatku u odnosu na košarku. Kad jedan, recimo, u Nišu košarka nije nešto popularna. Nikad nije bila, mislim da neće ni biti, nema neki genetski potencijal za košarku. I ja sam to volao, pratio, igrao sam košarku i tako dalje. Mene su više ti treneri naučili te neke bazične stvari nego što sam ja posle, kad sam došao da igram rukomet u 8. razredu, sam vidio da su momci neobučeni, da nemaju tehniku, da nemaju, sad da ne ulazim u detalje koje, ali ja ono što sam naučio od 2. do 8. razreda osnovne škole, više sam naučio tamo i pravilnije nego kad sam došao da igram rukomet. Mislim, u Srbiji ako kažeš istinu, neko će se naljutiti. Ako kažeš šta misliš, isto. Ali, mislim, zašto bi zavijali neke stvari u neku formu? Treba da se kaže, valjda, šta misliš i šta si video da bi možda bilo bolje. Zato i pričamo.
kažeš, kao da si mu, što kaže naš narod, prst u oko stavio. Mislim, zašto? Pa meni dođe, recimo, Branko Tomić na treningu, pa mi kaže, ej, Pribak, znaš, ovo bi moglo možda ovdje, ja kažem, bravo, Branko, idemo. Ne znam što su ljudi tako sujetni da neće da prihvati, ama baš ništa. A ti mu u stvari dobro misliš, nego on možda nije svestan toga. Jasno. Svi znamo o čemu govoriš. Reci mi, Bešiktaš, šta nije bilo u redu? Ko je zapravo bio cilj tog kluba? Da postane, ne znam, drugi ešalon evropskog rukometa, pretpostavljam. Pa oni su imali cilj da igramo što bolje u Ligi šampiona i da osvojimo tursko prvenstvo. Eto, to je njima bio cilj, jer su jurili tamo neke rekorde, ne znam ko je neki rekord postavio pred 20 godina, pa su oni to hteli da stignu i da se što bolje prezentuju u Ligi šampiona. Da. To im je bio osnovni cilj. Ja, po mom skromnom mišljenju, mi smo tamo imali sve osim odbrane. Igrali smo dosta dobro. Mi smo imali tamo stvarno dobrih utakmica u napadu. Jest. Ozbahar i taj Ramazan, pa je bio Ninčević levo krilo, pa je bio, ko je kasnije? Đukić, pa je došao Lasica kasnije izmene. Mislim, bila je jedna odlična napadačka ekipa. Ali oni nisu shvatili da mi u stvari štekamo u odbrani. Mi damo, ne znam, 32 gola primamo, 36. I da je tu bio možda malo problem, ali možda nisu imali snage ljudi za nešto više. Ja to ne znam. Ne znam koji im je budžet bio. Mi smo bili tamo pristojno plaćeni, trenirali dobro, igrali dobro. Ono mu kaže sad, kriv je trener, gluposti. On iz te ekipe možda maksimum izvukao. Nije imao potencijal za više. Ali ekipa nije imala potencijal za više ili on imao potencijal za više? Ja mislim da nije. Mislim da nije. To je, mislim. E sad dolazimo na ovu priču Raula, gde je došao u Skoplje, gde je zatekao jednu ekipu, dobru, ali mislim, ništa više od toga. Znaš, u poredu sa onom, posle 3 godine je bila možda jeftinija 3 puta. Tako je. Nije palilo, bukvalno to je razlika da ode na Final Four. Da, onaj, jel on bio, jeste, on je bio trener kad je Dobrivoje Marković imao onaj plus. Da. Mislim, eto vidiš. I Flamburg otišao i osvojio. Da. Na nekom koje je nešto iznad proseka, ti imaš Flensburg koji je osvojio Ligu šampiona, najjačih Flensburg u istoriji kluba, koji je igrao s nama na jedan gol. U stvari na isti broj golova, ali su više dali. Tako da, to je meni najbolji trener koji izvuče iz ekipe svoje maksimum i čiji svaki igrač igra na 100%. E, to je za mene definicija najboljeg trenera. Ko je on? Kako se on zove? Duda Ivković, Dule Vojašović? Nebitno, ali to je za mene najbolji trener. Da ja vidim da taj igrač kod njega igra na svom nivou. E, to je za mene najbolji trener. I onda od golmana, preko krila, pivotmena, srednjeg beka i tamo, i svi na svom nivou i odbrana, e, tad praviš rezultat. E, sad u Paris Saint-Germainu ima mnogo skuplji tim i veće očekivanja. Šta misliš, kako se snašao za sad, uzimši u obzir i ovo poslednju utakmicu protiv Kila kada je obezbedio plasman na Final Four? Pa on, mislim da se dosta dobro snalazi u Parizu. On ima jedno zatečeno stanje, jednu zatečenu ekipu i on baš ne može tamo da dovede ono sve što on hoće. Pa polako počinje, čini mi se, da pravi ekipu po svojoj meri. Pa počinje, ali recimo u Parizu, evo, večera smo gledali utakmicu, Green imao 17 odbrana, tako? Kad je njemu 17 odbrana? Nikad. Pa nema, ima Gerara koji je u ogromnom padu i Gentija koji jeste dobar golman, ali nije na nivou Paris Saint-Germain. Ja kad sam bio u Nantu 2010. godine, taj Gentija je bio tako, jedan golman, ono, ligaški golman, zapečaćen u toj Francuskoj ligi na sredini tabeli, to je to, on sad brani u Parizu. Mislim, a Gerard koji je bio najbolji golman Francuske lige tada, ali opet to je vrhunski golman, okej. Ali nije to nivo Thierry Omera ili Šterbika ili Landina. A ti ako već imaš toliko novca, i ako imaš takve očekivanja, ti moraš na svaku poziciju da imaš najboljeg. Tako je. Golman ti u rukometu, večera smo to videli, pa na primjer u Milosavljevu Vardaru, pa na primjer u Landina ove godine Ligu šampiona, da je to u tim utakmicama možda x faktor, znači najbitnija stvar. On to recimo nema. Drugo, taj njegov sistem igre zahteva drugačijih pivotmena. Na primjer, treba pivot koji će da podeli odbranu, ogroman pivot, velik, on to tamo nema, on trpi kompromis Luki Karavatića, zato što je Nikolin brat, i
pravca i mislim, to se sve, to sve stvari koje ja vidim, možda to nije tako, ali to ja vidim. Ja ti kažem šta vidim. Eto. Ja. Onda ima jednog Remilija koji kod njega, kad je on bio u Vardaru, kad je osvojio Ligu šampiona, svi su igrači igrali kao švajcarski san. Niko nije imao šut 10, 2, 3 izgubljene lopte i tako dalje. On je sve to naštalo. Njemu, na primjer, Remili u polu kontru šutne sa 10 metra. To je kod Ravola bio, kad je meni bio trener, zamislivo. Ti moraš svaki napad igraš do gola. I šutneš protiv nemačke ekipe, šut sa 11 metra u polu kontru, primio si gol za sekundu. Reci. Pa zato ide Remili u Poljsku, između ostalo. Ne uklapa se u taj Ravolov sistem nikako. Koliko god je dobar igrač. Ma mislim, gluposti, fanserijski igrač, ali nije za to. Ja, moje mišlje. Tako, jeste, slažem se. Slažem se. Ja mu želim da osvoji Ligu šampiona. Mislim da je zaslužio da su izbacili Kila, koji se vratio posle dugo godina. Drago mi je stvarno zbog toga, jer Kil je nama neophodan. U tom sam. Tu Kil i Barcelona su nam... Meka i Medina. Tako je, apsolutno. To su dva kluba futbalska koji imaju rukometnu sekciju Barcelona, a Kil je Kil. 30 godina, tako. Ta dva... Najveći rukometni klub na svijetu, da. Tako je. I baš mi je drago da se vratili, ali eto, Raul ih izbacio s PSG-om, mislim, svaka čast ima potencijal da ove godine osvoji Ligu šampiona. Misliš da može? Mislim, može sigurno. Misliš da kakve bi mu šanse dao da sutra igra, ne znam, finale sa Barcelonom? Pa, ajde sad od Barcelona, šta može da očekuje čovek? Zadnjih 5 godina on ima najbolju ekipu na svetu, ne osvaja Ligu šampiona. Dok ne dođu u Kelu, da. Pa mislim, sve oni ubiju 10 razlike, ali kad dođu u Kelu, dođe banda Milosavljev i uništi. Oni odu kući, mislim. Ubej sve, mislim, gluposti. Pričam sada da igrači su top, ali ove Barcelona imaju 15-15 da u Final Four. 18-18 pa sad imaju. Kupio sam meni. Tako da od njih ne znam šta da očekujem. I selekcija, ubedljivo za mene najbolja ekipa na svetu. Znači, selekcija od krila, golmana, pivotmena, svi, odbrana, sve. Svaka pozicija, tri igrača, to je sve okej. Da li je tamo možda onaj Čavi problem, da li je tu, ne znam. Ali ne osvajaju već od vremena Kira Lazarova i Karabačini svoje titulu, to činjenica, mislim. A šta misliš sad, kada ode Čavi, govori se da bi Pastor trebalo da dođe na jednu sezonu, što je meni nezamislivo zašto bi Pastor otišao iz Segeta i došao jednu sezonu da bude u Barceloni, ali vidjet ćemo, ne znam, nisam siguran. Šta misliš sad kad se promeni trener u Barceloni, trebalo bi izvesno da se promeni taj sistem igre, da ne bude više to baš taj leteći rukomet? Pa ne znam, mislim, ja koliko vidim da je Ortega glavni kandidat samo dođe. Jeste, ali pojavljio se po španskim nekim medijima ime Pastora u poslednjih dana. Što kažem ti, nema nikakve logike, ali ko zna? Pa mislim, ne znam, taj španski sistem... Ja možda bi volio da vidim nekog stranca tamo za trenera. Jer su Španci svuda u tim klubima koji igraju F4, su oni treneri. Ja bi možda volio da vidim nekog stranca tamo koji će taj možda skandinavski stil rukometa da pomeša sa španskim. Tako je. Recimo, meni bi to bilo okej da vidim. Zašto ne bi... Ne znam, Jakobsen, selektor danske reprezentacije, na primer. Da. Ja bi to volio da vidim, pa da se možda malo to pomeša ta taktika sa trčanjem, da nešto, ne znam. Mislim, taj španski sistem je više manje sličan. Detalji su različiti. Taj Čavi je, mislim, trener tamo koliko? 11 godina. 2009. 11 godina. Znači, to su one promjene neophodne u rukometu. Da, pitanje je u stvari ukus, ali moraš to da radiš. Jednostavno. Pastor će doći u veliku planu. Da. Dobro. Nant, igrao si u tom klubu pre ovog velikog uzleta. Kako vidiš njihov veliki uspeh? Kako vidiš Alberta Entreriosa kao trenera? I koliko oni mogu u Kelnu? Koliko on ima? Koliko oni mogu u Kelnu? Pa dobro, sigurno jedan igrač, mislim, kad gledaš rukomet, barem kad ja gledam utakmicu i kad vidim kako pojedini igrači igraju i razmišljaju, nekako mogu da vidim da li oni, pretpostavljam da će biti dobri treneri. Kad je igrao Alberto Entrerios, je bio vanserijski igrač. Znači, igrao je čovek u tim klubima kojima je igrao, osvojio to sve što je osvojio i uvek je neko bio jak, ali inteligentan bek.
imao i asistenciju, šut i fintu i sve. I on je tamo došao u Nant, kad sam ja sam otišao, on je došao posle godinu dana i ovaj, oni su isto imali uzlet sa njim i sa Makedom. Isto su, mislim da su igrali finale Kupa Evrope, ovo što je sada Liga Evrope. Ne, Kupa, da. E. Pa je ovaj, on pokazao taj potencijal, ostao je da bude trener i mislim da radi super posao. Znači, složio je takvu odbranu, paklenu, i pogodilo mu se da ovaj Nilsson brani, tako kako brani, da donosi prevagu, kad padne da on odbrani taj zicer, i ima Kireta u napadu, koji je to, vidi se da to sve od njega kreće iz 2 od 2, 7 na 6, šut, penali, asistencije, to sve tamo, da. To je očigledno. I jednostavno mu se složile kockice i evo u Kelnu, sa jednom ekipom prosječno. Mislim, ako sad pričamo po imenima, po budžetu, trebalo bude bili su, da, šesti u grupi su bili, pa su izbacili Kelce i Vesu. Pa to je to, nije sve u novcu. Tako je. Tako da, tako. Ima on tu, naravno, gluposti čovjek, ima svoju, on je tamo trener već 2 godine, čini mi se, ili 3. Pa od Antija, ja mislim da je od Antija otišao 19. ja bih rekao. Pomen, mislim, čovjek naravno da ima udala, vide se tu neka razlika u igri odnosu na Antija. Ali opet pogodio mu se i Kire koji mu tu puno u napadu pomaže, koji je ono van serijski igrač, napadač, i kockice mu se složila i to je to. Evo u Kelnu. I ne bi bilo čudno da on osvoji šampion, ni najmanje. Jel da? Pa ni najmanje, ima spremnu ekipu, dobru tranziciju, dobru odbranu, dobro golmana. Zašto ne bi osvojio? Kako ti izgleda mali Rok Ovničak? Strašan igrač, baš dobar igrač, baš mi se sviđa. Nisam nešto obraćao na njega pažnju ranije, ali pratim ga sada ove godine, stvarno dečko igra odlično. Baš dobro. I oni su, taj Nant je našao te neki igrači iz drugog plana koji igraju kao ovi koji igraju u Kilu, bukvalno. Sad ne znam po imenima tačno, mislim, pratim rukomet, ali sve i svi su mi slični ovi levi bekovi. Mislim, čih, Nantovi? Nantovi, da. Izvuku igrača ni otkuda i on zabija po 9 gola prošče. Da, Cavalcanti, Portugalsko je to eksplodirao, to su... On je tu, čini mi se, on je najviše napredao od tih igrača. Baš onako modern, dobar bek. Tako je. Pa su onog Balagera izvukli iz... On je prodak Barcelone, čini mi se, pa je za neke smešne pare tamo došao ovoga dečka koji igra u Ligu šampiona 5 godina. Pa tu su još neki rejectovi Barcelonini koji su pokazali da mogu mnogo. I sad on ne može da igra u Barceloni, došao igra u Nanti, sad igra... Dobio. Mislim, to je par... Da. Ali... Nije paradoks, to je rukomet, je takav sport. To je lepota igre. To, mislim, lepota, eto, takmičenje. Mislim, u košarci je to već puno teže. Ili u futbolu ovom koji se sad gleda, gde su Englezi i Real i Barca i Barca iskupovali sve na svetu što vredi, već je teško da, ne znam, Zvezda pobedi Real Madrid. A u rukometu čini mi se da ima neke šanse. Malo veće. Da. Ima veće šanse, da. Dobro, ajde da se vratimo iz Evrope malo ovde kod nas. Uzeo si titulu, osvojio si titulu sa Vojvodinom. Očekivalo se i najavljivalo da će biti onako posle duže vremena malo neizvesniji, ozbiljniji play-off što se tiče te borbe za titulu. Međutim, desilo se skroz suprotno. Vojvodina je možda i nikad lakše došla do tog prvog mesta. Jer ste vi stvarno toliko jaki ili su drugi još uvek nedovoljno zreli i snaži da nam se suprotstave? Pa ja mislim da smo jaki. Da bude onako objektivno da pričamo, znaš. Mislim da imamo pre svega jedan stabilan klub, to je vrlo važno, imamo jedan kontinuitet. Vojvodina ima, ja sam tu 2 godine, ali Vojvodina kao klub ima neki kontinuitet. Pa su oni iz tog mlađeg pogona proizveli Borisa Rojevića, pa su proizveli kondicionog trenera, Aleksandra Tunguza, pa su proizveli Jovicu Nikolića, pa Branka Tomića, pa, znači, kontinuitet im je doneo i igrača i rezultat. Pa su oni onda imaju lufta da kažu, ajde da dovedemo Verkića i Pribaka i Vukovljaka, pa ćemo biti još jači, pa oni to urade. Znači, nisu im baza igrači sa strane, ne menjaju puno, ima tu neke logike u svemu tamo. Ima zdrave osnove. Ja uvek kažem, zašto sad pričaju svi Vukovljak je najbolji odbrani igrač u ligi? Kažem, dobro, okej. Pa zašto ga nije uzeo Šabac ili Želje iz Niša? Pa nije Vukovljak došao iz Kila ovde. Da. Sad kažu, Kurteš je, kako igra Kurteš sve? Pa dobro, pa Kurteš igra u Kikindi i u
Spartu, pa što ga niste doveli? Znači ima tu, nije to samo Vojvodina dovede skupo igrača, to nije tako uopšte. Pre svega ovde ugovori nisu, ne znam nija koji. Znači ima ovde nekog sistema i neke logike. Ne kažem da u drugim klubovima nema uopšte, ali ovde ima najviše, ja mislim. I najbolje, da. Pa mislim, i taj rad. Znači mi imamo dobro kondicionog trenera, dobrog glavnog, dobrog pomoćnog, dobrog videoanalitičara, sve to za ovaj nivo srpski sasvim, sasvim okej. Mislim da zato igramo dobro, ne znam sad. Evo recimo neke ekipe su u ligi dosta oscilirale, padale, mi to nismo imali. Mi smo stvarno, mislim, Bogu hvala ove godine izvukli, imali smo konstantu jednu koja je počeo play-off, mi jednu utakmicu nismo dobili manje od 5-6-7 raza. Da, a mnoge i sa 15. Pa mislim, to su činjenice, znaš, bude tu na Banjici tenzija, u Šapcu tenzije, sve to okej, ali utakmicu završili 27-20. Znači, odbrano dobar napad, korektno. Pa je onda, ne znam, otišli smo u Zaporožje, pa smo tamo imali šut za X. Imali u Našicama šut za X, pa smo ovde dobili motor. Znači, kako da kažem, ima tu neke logike, sad da li to drugi klubovi vide ili ne, ja ne znam, ali činjenica je da je Vojvodina najbolji klub u Srbiji. Sad, da ja nešto pričam sad, ne znam, da se lažemo je glupo, najorganizovaniji i najbolji klub. I imali su stvarno osjećaj da ove godine sastave neku ekipu koja je stvarno ekipa i na terenu i van terena. Stvarno imamo i dobru atmosferu i dobri su momci, dobro rade. Vam reći stvarno, mislim. Apsolutno, odlični izbori igrača pred sezonu, pogodili su i svaka čast to se vidjelo kroz rezultate. Rekao je Boris da će gro ekipe ostati. I ajde odmah to da te pitam, ima jednu zanimljivu izjavu, ne znam da se čuo ti to, posle utakmice sa Partizanom kad ste dobili ovo, kad ste osvojili. Rekao je dajte mi ne više od 20% bolju ekipu u baražu za Ligu Evrope, ja garantujem prolaz. Aludirajući tako na dobru struku, na dobar stručni štab, na dobro vođenje utakmice i na izvlačenje apsolutnog maksimuma iz igračkog kapaciteta ekipe. Pa sad vidi, sad dolazim u jednu drugu priču. Ja sam imao tu sreću ili nesreću da budem deo jednog Vardara koji je rastao. Pa je i Nan koji je napredovao, da kažem. Došao sam kad su bili neki nivo, pa su sa mnom posle još bolji, pa sam ja otišao, pa su još bolji postali. Znači, zahvatio sam te period. To je jako teška ta tranzicija kluba, da kažem. Ja sad mislim da, recimo, Vojvodina ima budžet 3 miliona evra. Nema garancije da će napraviti veći rezultat. Jasno. Ja mislim da je mnogo teško da napraviš iskorak. Recimo, sad uložiš u neku ekipu 5 miliona i imaš baraž za Ligu Evrope, Loven dobiješ. Naprimer, kako da prođeš Loven? I sve pada u vodu. Dobiješ 10 miliona, ne možeš da ih prođeš. Naprimer, ili ne znam, dobiješ, ajde, Benfiku, ili, mislim, jako, jako teško. Jako teško. Ali činjenica je da sa ovim što imamo, radimo super stvari. Kako bi bilo kad bi imali više? Ja to ne znam. To niko ne zna u stvari. Ali, verovatno da bi bilo bolje, ali nema garancije, znaš. Možda potrošiš, evo Vestrom šta radi. Da. To finale 2000... 19. Ne, ne, 2002. ili 3. sa Magdeburom su igrali finale. 2002. Koji budžet je sada i koji je sada. Tad su igrali finale, sad nisu na Final Fouru. Znači, mnogo je nezahvalno. To je najnezahvalnija tema za razgovor. Ja mogu ti kažem šta mislim, ali mislim da se ne bi dobilo puno. I da ima 50% veći nego sada, ne bi se dobilo puno. Ne moraš imaš veći nivo, da ti ostane ova ekipa kako je sad. Pa ova ekipa će ostati svakako, jer mislim, ja koliko znam da su, da je 95% igrača produžilo. Da, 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 da. A ima klub u planu pojačanja neka, mislim da Luka Arsenić ide i da ide Strahinja Stanković, da su oni potpisali već. Ostalo će biti tu sledeće godine. Mislim, ja bi najviše volio da se mi kvalifikujemo u Ligu Evrope, to bi bilo super. I da se vrati publike, da imamo malo podršku i tako dalje. Da se napravi u nekom klubskom rukometu iskorak mali, eto. Ali vidjet ćemo kako će se to odvijati. Opet kažem, možda naletiš na Dinamo Bukurešt koji će biti duplo jači sledeće godine i... A na primer sam ti dao sad, ima takvih klubova kog hoćeš.
Ima, pa to je i Rojević rekao, zavisi puno od žreba, ali koga god Vojvodina da dobije, teško će biti favorit, da se ne lažemo. Da li će biti outsider ili će imati neke kakve takve šanse, pa da iz toga može da izvuče nešto. Meni je samo žao prošle godine što protiv Ademara što smo prošli onako kako smo prošli, bukvalno je pola ekipe bilo povređeno, ne znam, neko ima stomačni virus, neko ima temperaturu, mi smo jedva te dve utakmice odigrali, ali mislim da sa takvim protivnicima imamo šansu. E pa to. E, ove godine mislim da to je nivo ekipa kao što je Nexa, recimo, sa njima mi uvek igramo na u egalu, da li tamo ih izgubimo kući, dobijemo, tu smo. Znači, koljemo sa njima, sa motorom se koljemo. Sad, ekipa iz tog ešalona možemo da igramo. Sa znatnim budžetom nego što imaju oni, to sam siguran. E sad. Vidjet ćemo sve o svemu šta će biti sledeće godine. Kako je tebi? Ti je malo lakše što se tiče fizičkog napora u Vojvodini nego... Dobro, i u Bešiktaš ti vjerojatno nije bilo mnogo teško jak si igrao tu Ligu šampiona. Nije mi nije bilo, da ti budem iskren. Ne znam da li to ja ne znam da se štedim. Ili su to možda i godine. 37. Zato ti pita zbog godine. Da ti budem iskren, teško. Svuda mi je bilo teško, iskreno. Svuda je bilo nešto. Nešto se jurilo, neka tenzija je postojala, nešto, ne znam. Ovde mi uopšte nije lako, da budem iskren, uopšte nije lako. Igram, naravno, igraću, da mi je toliko teško, rekao bih, neću da igram više. Tako je. Ali nije to tako baš lagano kao što sam mislio, znaš. Aha. Ima tu, ima u našoj ligi, ima dosta korektnih igrača, znaš. Imaš par. Evo sad je i Nož i Kolač u vašim rukama za, mislim, za SEHA ligu, igrate poslednje kolo sa Metaloplastikom, tako? I kući... Iako ste sve obezbedili i najavljeno iz ekipe da nema popuštanja nikome. Pa ja ne. Ja od kad sam u klubu, nikom ništa nije popušteno. Pre toga ja ne znam šta li je bilo, s kim je bilo. Ja nikad ovde nisam čuo nekog da kaže daj danas da nešto igramo, ne znam, lakše ili to se. Ovde svaka utakmica se igra koliko možeš da igraš, toliko igraš. Tako. U domaćem prvenstvu sve je na pun gas. Da li igraš u Crvenki da dobiješ 10 ili igraš u Pančevu, u Beogradu, u Šapcu, svaka je utakmica ista. Mislim, ne znam zašto bi mi bilo koga puštali. Ne da puštate tamo posla, da puštate, nego o intenzitetu igre i tako, motivaciji. Mislim da je najbolje završiš sa jednom pobedom, sa 14 pobeda, onako, bez jedne mrlje u sezoni, nego da nešto igraš polovično. Mislim da su toga svesni igrači i treneri svi. Svi o tome pričamo na takav način, znaš. Da bi to trebalo ta utakmica odigra maksimalno i tako dalje, tu ne, mislim. Neće biti sigurno nikako, mi ćemo igrati najbolje što znamo. Pa da, ja mogu da tvrdim da ćemo i dobiti Metaloplastiku, ne mogu. Video se u finalu kupa, desi se, loše smo igrali, top. Tu smo bili na loptu dve. Da. Nema to... Što se mene lično tiče, bitno da smo osvojili titulu, kup. Ovo drugo... Ko je drugi, ko je treći, ko je četvrti, ne znam, stvarno, neka oni o tome razmišljaju, se bore. Ne nađujući mi ovaj rezultat, recimo u Šapcu sad, Šabac, Partizan, Kragujevac, ne znam, toliko kao hoćemo to drugo mesto i tako dalje, moraš da igraš sve utakmice, ne možeš da igraš samo sa Vojvodinom i sa Šapcem, moraš sa svima da igraš. Da. To je ono što nas odvaja od nekih drugih zemalja koje ne... Od ostatka, da. Ne zna ljudi šta to znači da igraju sa 50%. Ne zna. Kaži mi, Boris Rojević, daj mi nešto o njemu. Šta misliš o njegovom trenerskom znanju, o njegovoj trenerskoj perspektivi, stručnjak koji je ovako u Srbiji verovatno nominalno najperspektivniji trenutno? Pa ja Borisa sam znao površno pre nego da ovde dođem, onako, sa terena, davno, onako, ja dugo nisam tu igrao, znali smo se zdravo, zdravo i tako da. I onda sam došao u Vojvodinu, iskreno, pun nekih predrasuda, u smislu, ko je taj čovjek, ali mi je bilo drago da se pojavio neki mladi trener koji pravi rezultat. I onda na početku mnogo ovde, on je
Malo smo imali nekih nesuglasica, u stvari, ne ja sa njim, nego on je to svoje gurao. Meni to bilo čudno, neke stvari sam video prvi put, ali kako ide vreme, sve više ga shvatio sam ga ja u stvari još tada, posle 2-3 meseca. I mislim da je trener koji je posvećen rukometu i čovek koji je onako mlad, ambiciozan i ono rukomet mu je sve. I baš je čovek posvećen u tome, šalje nam video analize, klipove, priča sa nama, zove nas i tako dalje. O njegovom rukometnom znanju, ja šta mogu ja da kažem, ja sam igrač, on je trener. Sigurno čovek zna, ja sam ne mogu da kažem, on zna toliko ili toliko. Pa dobro, ti verovatno si mu neka produžena ruka na terenu. Pa, da ti kažem, i nisam. Mislim, mi imamo neke stvari koje u pripremi za utakmicu radimo, da, okej, naravno, imam 37 godina, gluposti, ne, sad ako nešto ne ide, da ja nešto prepoznam, pa da nešto izmislim, neku akciju, nešto, da. Ali generalno, on to nama sve u pripremi za utakmicu sve prezentuje, šta je odbrana, šta mi igramo, kako ćemo, kako napadamo, kako se branimo. Mislim, najmanje posla imam u Vojvodini do sada, od svih klubova, eto. Eto. Navikao sam kao srednji bek nešto diriguje, ovo ti je sve nacrtano, napravljeno, izvoli. I to mi je, kažem ti, bilo malo čudno u početku, jer ceo život sam igrao drugačije, ali eto, sad se tako pogodilo i zadovoljan sam. Mislim, meni je okej sa njim, poštujem ga, on je moj trener, ja sam njegov jedan od najstarijih igrača i imamo neku relaciju koja je sve bolje i bolja, stvarno, mislim. Bilo je okej na početku, ali sad smo već... U svakom slučaju, hteo sam te pitam, od kad je u stručnom štabu reprezentacije, ali se vidi da je pokupio malo te španske fore i fazone? Pa, ne znam, nešto malo, ne puno. Zato što on sam kaže da ima on neke svoje u klubu zamisli i naravno on sarađuje s Tonijem i sa Žikicom, čini mi se, dopunjuju se, ne... Kako je ta njihov odnos? Stvarno ne pričam sa njim na tu temu. Mislim, pomoćnik mu, Toniju, tako, rađuju dobro, ne znam. I ima tu i ranije bilo kod Borisa nekih tih akcija, ne znam, sad, ajde, da ne ulazimo u taktiku baš, ali i ranije se primećivalo da ima on to nešto slično njima. Odbrana je slično, principi, prava zadavanja, ali, znaš, da. Već on tu imao neke stvari koje su slične kao španski. Jovica Nikolić, kad sam razgovarao sa njim, opisivao te kao rukometnog boga. Nije mogao da prekine, da mi objašnjava koliko mu znači što si ti tu, koliko je u tebe naučio i koliko si ga unapredio kao igrača. On je jedan ozbiljan projekat za budućnost srpskog rukometa, boga mi i za sadašnjost. Kako vidiš njegov potencijal, kakav razvoj njegov očekuješ i, ajde malo konkretnije pitanje, da li bi on mogao već u januaru na evropskom prvenstvu da bude prvi desni bek reprezentacije? Pa ja mislim da bi. Mislim da bi, on bez obzira na godine svoje, prvo je mnogo mlad, stvarno, on ima izgled čoveka od 30 godina, u stvari ima 19. Ja sam ovde došao, mi smo slavili ceo klub išao tamo na njegov 18. rođendan, on je već igrao 60 minuta naši. To mi baš ono bilo čudno. Drugo, on je takvu krađu, takvo mu je telo, ali ne samo to, nego on ima već i neka razmišljanja u igri gde on mene podsjeća kao da ima, bukvalno kao da je sazrao ono igrački. E sad, s obzirom da on ima godina toliko koliko ima, ja, na primer, ja bi njemu dao šansu neku ozbiljnu, stvarno, i u reprezentaciji, mislim, šta ja znam, dečko je vredan, hoće da sluša trenera, hoće sa igrače, uklapa se u sve sisteme, da li se od njega očekuje da bude, da da najviše golova, da li da igra za ekipu, čak i to naučio, mislim, dečko stvarno, čini mi se, ne znam da li sam ja za Balkan handbal pričao kad sam došao ovde, posle nekoliko dana da sam ga tako isto opisao. Znaš, tad se nismo mi ni poznavali. Ali stvarno, dečko mi od prvog dana onako, baš me obradovalo da ima nekog takvog u Srbiji mladog, levorukog, i da tako igra. Znaš, da prepoznaje igru, da tako mlad već zna neke fore. I pred njim je sigurno, mislim, jedna dobra karijera, to je sigurno. E sad, da li on treba da igra u reprezentaciji 60 minuta ili ne?
to ne znam, tu ranije nije bilo desnih bekova, sad imamo i njega i ne znam, Milić te pojavio, ovaj momak iz Šapca što otišao u Nandu. Dobri desnih bekova. Zeleno. Dobro. Orbović već iskusni i dosta od njega smo ovaj već viđamo dobre utakmice godinama. Ali od ovih mlađim, kažem, znaš, mlađi igrači koji su u poziciji su super. Sad, Željovica kvalitetniji od njih. Sad, da li ima još prostora da napreduje? Naravno da ima. Ali ako bi trebalo da dobije šansu, nekako bolje neke dobije sad. Pa neka izgori možda jedno takmičenje, dva, ali ćeš da imaš možda desne bekove za narednih 10 godina. Bravo. Što mi nismo... Da kažem, imali ta moja generacija, nismo imali tu sreću da budemo tu kao mladi na toj nekoj sceni, znaš. Ja mislim da i za njega, i za Milića, i za te mlađe igrače, da je bolje dobio šansu na vreme. Baš je Žika pričao kad sam bio u Švedskoj na prvenstvu da je Privak sa 26 godina kao već star debitant, znaš. Ja sam tada imao 26, ovaj sad ima 19, tam puniće 20. Pa znaš, kad će onda debituje i da bude mlad onda nego sad. Da. Ali ja verujem u ovog Tonija, mislim, stvarno čovjek pokazao da zna da vodi, da spremi ekipu, ja verujem u njega da će on to prepoznati. Da. Evo, uključeno se Filip Talevski u live, eto, došlo vreme da pričamo o Makedoniji malo. Aha. Ajmo o Vardaru. Sezona, evo, ajde ovako, da li je ova sezona završena očekivanim ishodom za Vardar, da li je loša ili je razočaravajuća? Pa ja mislim da je dobra. Da je dobra? Da. 4/5. Znaš, kad te ocenju učiteljica, pa ti kaže nije 5, ali nije 4/5. Ili 5/4. 4+, kao? Pa, da. Ja bi čak možda rekao i 5/4. Zašto? Zato što se promenilo mnogo stvari. Znači, nije se promenila jedna, dve, trener, neko. Promenilo se sve. Promenilo se uprava, promenilo se sekretar. Svi su se promenili. Ekonomski. Ko? Svi. I došao čovjek koji... Ja znam i njega i njegovu porodicu. Ja sam verovao za njega da više nikad neće se vratiti u Vardar. Mihajlo. Da se on pojavio kao jedan apsolutni spasilac tog kluba. Ja mislim da nije bilo njega da bi klub se ugasio, bukvalno. I pojavio se takav čovjek. I napravio ekipu jednu, neki igrači su hteli da ostanu, neki nisu, on je dovodio ono što se našlo na tržištu, promenio se trener, mnogo, mnogo nezahvalna sezona, i za trenera, i za njega. I dobro, nisu prošli šampiona, ispali od Vesprema, ok, osvojili u Makedoniji prvenstvo i kup, imaš dobar Eurofarm, super ekipu, i kup je vrenstvo sve, mislim, što ta sezona ne bila dobra? Dobro, ispadanje od Vesprema samo po sebi nije problem, razlika onako velika, ali računam, znaš, i one utakmice u grupi. Vodim se očekivanjima makedonske javnosti koja, slično kao i kod nas, nisu baš uvek najrealnije. Pa nisu najrealnija, da, ali u nekim situacijama mora da budeš realan, znaš. Metalurg je igrao, jedne godine smo igrali on i mi četvrtfinale, čini mi se. Ali znaš koliko se to dugo gradilo? Pazi, to su... Ta ekipa Metalurg igrala 3-4 godine zajedno. Pa i mi isto. Pa onda te... Nešto. Ti sad si skupio igrače koji se prvi put vide, nisu se videli u kafiću nikada života. Sad se da igri oni kao da pobede Porto u Portu ili Kiel kući. Nije realno, znaš. Oni možda imaju kvalitet igrača, su dobri igrači, to je neosporno, ali nisu imali, jasno, nisu da se složili da bi tako brzo radili neke stvari. I osvojili su titulu, znači, da su titulu izgubili, sezona je bila... Nisu još osvojili, treba da dobiješ 3 utakmice. Pa dobro, to nisu ekipe realno pandan njima. Pa nisu, naravno. Tako da, za mene ova sezona mnogo važna za Vardar, mnogo važna, jer nije propao klub. Pojavio se čovek koji je 25 godina, mislim, davao tamo svoj novac. Taj Mihajlo je čovek koji 23 godine je finansirao iz svog džepa taj klub. Jeste. Vardar je postao još jači, osvojio. I onda je Vardar na kolenima bio finansijski.
Finansijski. Oni su bili polumrtvi. I ovaj se čovjek pojavio, on nije, nema on 50 godina, čovjek je u ozbiljnim godinama više. Znaš što? 80. I on se pojavio i sad kažu loša sezona. Pa zašto je loša? Bitno je prvo da postojimo, mislim da postoji klub, drugo osvojili smo titulu, šta je tu loše, mislim. Pa, i kup. Pa i kup se osvojili. A šta je trebalo šampiona da odu na Final Four? Pa sad da li si ispo, iskreno ti kažem, u osmini finala, četvrt, isto ti je, brate, nisi odšao na Final Four. Ko? Evo, konkretno za Seginjin primjer, oni nisu igrali nikad Final Four. Ja to znam, ja ne znam da li su oni prolazili glupi ili nisu u zadnji. Da. Ja znam da nisu igrali Final Four, to se gleda. E sad, a pazi, si čuo šta je Stole rekao posle poraza od Erufan Pelistera u prvenstvu? Javno je izjavio da je velika greška što Mihajlo nije dao još jednu šansu Stepčetu. Pošto Stepče odlazi na kraju sezone, Stole je javno rekao da će, ukoliko Stepče Lušovski ode, a izvjesno je da ide, da će Vardar da se vrati 10 godina unazad. Citiram, tako je rekao. A čitao sam njegovu izjavu, ali... Znaš, to su neke stvari gde Stole igrač Vardara, kapiten, on ima svoje mišljenje, ima pravo na svoje mišljenje i trebalo bi da ga iznese. I on zna zašto je to rekao. Stole ni najmanje nije glup čovjek. On zna zašto to priča. I Stevče je moj, jedan od mojih idola u karijeri. Ja kad sam došao u Vardar, on je meni bio kapiten. Znači, čovjek je bio meni pojam kako on sa 36-7 godina tako trči, tako se ponaša i tako dalje. Ja njega izuzetno poštujem i cenim. I možda se slažem sa tim što je Stole rekao da je trebalo da dobije još jednu šansu. Opet sam, ono što smo malo pre pričali za Jovicu ili za neke mlade igrače, bolje neka izgori godinu, dve, ali da ga imaš za nešto, nego da ga potrošiš na brzinu i kao, to je to, nije. Donekle se slažem sa Stoletom, znaš. Opet kažem, ja više nisam tamo, ne znam kakve su relacije, kakve su priče, ne znam. Sa Stoletom sam super prijatelj, ali slažem se sa njim da je trebalo dobije jednu šansu još. Nisi tamo, ali budem siguran da će imati odjek tvoje reči u Makedoniji. U to ne sumnjam. Šta znači šansa? Na kraju krajeva, koju on šansu nije iskoristio? Je li osvojio duplu krunu? Jest. Pa nije otišao na Final Four. Pa čekaj, je li realno da posle svega što je Vardar preživao, da oni odu na Final Four? Ja mislim da nije. I nijedan igrač Vardara ti ne bi sada rekao da je to realno da Vardar ode na Final Four. Ajde, kad su igrao... Ne verim da nije. Pa se ostat se Karačić javlja, kad je igrao on, kad je igrao Kristopan, Skube, ne znam, to je bilo, ajde, mislim, od takvih igrača možeš da očekuješ da odnao Final Four. Ali kad sastaviš ovakvu grupu igrača koji nemaju realno taj kalibar, svi, i sad mu zameriš što nije dobio Vesprem ili što nije izgubio, ne znam, sa 3 nego sa 6, to nije toliko bitno, bar ja tako mislim, znaš. A reprezentacija Makedonije... Posle, onako, sad ne sve da kažem lošeg rezultata na svetskom prvenstvu, ne znam šta je za tebi sad. To bilo, taj njihov učinak u Egiptu, krenula je, pa bukvalno nova era sa Kiretom na mestu igrača selektora i odmah, bum, dobiješ svetskog i olimpijskog prvaka kući. Kako vidiš taj potez, jer si iznenadio što je Kiret prihvatio da odmah bude selektor? Pa ne, to je, mislim, nisam ni najmanje bio iznenađen, stvarno. Zašto? Zato što je Kire od uvek pričao da hoće da bude trener, da se bavi tim poslom, a ja verujem da se trener postaje onda kad splet okolnosti to nalaže, kad pri kraju karijere dobije šansu za nešto, pa to hvataš kao Lentoski, za koga mislim da je mogao da igra još 5 godina na vrhunskom nivou. On je dobio ponudu u Čurku da bude trener, on je postao trener. Tako mislim i za Kireta. Da li Kire igra? Ja mislim, može, on čovjek igra napad, nije potrošen, nije povređivan, znači on može još da igra, ali sada mu je šansa, posle ovakvih turbulencija u makedonskoj reprezentaciji, da, eto, budi ti selektor, on je to uhvatio, složio lepo i oni su se kvalifikovali kao drugi u grupi, ili tako? Drugi, ali isti broj bodova kao Danci, mislim, samo zbog lošeg međusobnog skora, velji porazvijeta. I ona dobiješ... A neko, mislim, šta može neko da kaže loše, ili da kaže... Pa ne može. Mislim, svaka čast, to je. Ali on je takav igrač, on je posvećen jedan čovek i ovako potpuno je
kad se uhvati za nešto, to je stvarno neviđeni profesionalac. Ja verujem da će on biti vrhunski trener. Kad se bude opredelio... Šta očekuješ da uradi s reprezentacijom, s ovim igračima koji su još uvijek nekako nedorečeni, još uvijek se očekuje da izvuku još nešto, tipa, pričam pre svega za Talenskog i Kuzmanovskog. Šta bi je pitanje bilo za njih vezano? Da li misliš da Kire može iz njih da izvuče još nešto u reprezentaciji? U smislu da veći kvalitet, veći njihov doprinos, jer se očekivalo, sada već nekoliko godina se priča o tome da će Kire da ode i da će novi stubovi igre reprezentacije biti Filip Talenski i Filip Kuzmanovski. Kire je još uvek tu, da se to desilo, Kire bi možda i sam se sklonio s terena. Pa pazi, Kira Lazarov je igrač koji igra za Makedoniju, ja, apsolutni rekorder u svemu, znači. Ali opet i on ima neke oslonce, ja sam zahvatio jedan dobar period u toj reprezentaciji, pa imao je Mirkulovskog, pa imao Mojsovskog, pa imao odbranu Veleta Markovskog, Astajonovskog, pa je imao ovaj Borka u najboljim godinama, Petra Angelova. Znači, opet, nije Kire sam tu bio. Da, on je najbolji reprezentacije, ok. Ali Mirkulovski za mene, veruj mi da nema ništa manji doprinos u igri reprezentacije Makedonije nego Kire. Naumče, isto. Mnogo su oni dali. E sad, imamo Filipa Talenskog i Kuzmanovskog, koji imaju saigrače stoleće verovatno uskoro da završi. On je tu moji godina, možda malo mlađi dečko, tolike godine igra. Pa da, ali neće onda igraš 10 godina. Znači oni mora da imaju neki igrače koji će zajedno sa njima da grade neku priču. Oni su dobri igrači i bit će još bolji. Ja verujem da će tek Filip Talenski da napreduje, jer on je neviđeni potencijal. Taj dečko je stvarno jedan potencijal, nije ni blizu došao do onog dokle bi trebalo doći. Ali Manovski imaju sreću, Deki Manasko je isto mlad, Mitrovski brani odlično, može još da brani, Goce Ogirevski je super. Znači imaju oni nešto, ali treba im još jedan desni bek, još jedan pivot, to oni moraju da proizvedu. Ako misle da nešto ozbiljno igraju, kao što je Kira i društvo igralo nekad. Mislim, moraju to da nađu, proizvedu. Kako, ne znam, ali neće moći Filip Talenski i Filip Kuzmanovski da cilju polufinale velikog takmičenja. Teško, realno teško. Znači, nisu samo njih dvojica u pitanju, nego moraju da naprave malo širu tu. E, da bi to napravio, mora imaš trenere. Paraju treneri, možda ima poverenje trener, ne može. E, to je ona priča sad za Stefana Stolušovskog. Da li on treba dobije šansu? Ja mislim da treba. Eto. Da. Znaš. Dobro. Ajde za kraj, par samo rečenica o reprezentaciji Srbije. Pomenuli smo Đeronu, njegov dolazak i sve to dobro što se pokrenulo njegovim dolaskom. Pobjeda nad Francuskom, remi tamo u Francuskoj posle i pobjeda nad Grčkom. Srbija postala prva reprezentacija koja se kvalifikovala na evropsko prvenstvo. Ne bi trebalo da bi bio problem uopšte kvalifikacije, ali nagoveštava se onako, nagoveštavaju se bolji dani, najbliže rečeno za reprezentaciju Srbije. Kako si vidio sve to? Pa sigurno se videla jedna neverovatna promjena u igri. Pre svega ono što sam ja vidio da svaki igrač ima svoj zadatak neki. Znači ako ti šutiraš, ako ja igram jedan, ja igram jedan, ako ovo asistiraj, svi su podređeni nekako. Mislim da to sve jako lepo izgleda sa strane kad gledaš i da je taj čovjek stvarno uzeo dva pomoćnika iz našeg rukometa. On je tu došao, ima autoritet, znači pravi neku zdravu priču, tako? Ja mislim da nije dobro što smo pobedili Francusku, onako ubedljivo što smo bili tamo bod. Bolje da smo tamo kući dobili, e sad ne znam, da on, znaš, tamo igraju ekipe, bukvalno svaka dva dana igraš sa najjačim igračima na svetu. Bolje možda da su nas oni tamo dobili, pa da nas malo, ne podcene, nego ipak su oni favoriti. Znaš, drugačije biralo je ovako, igraće na pun gaz da se može kao sve te što su izgubili nas i tako dalje. A da, i znaju da smo dobri, treba će mi ti bodovi. Sam sigurno nikad neće da nas podceni, to mi stvari. Ima reprezentacija posle dužeg vremena i glavu i rep, što ja kažem, neko, znaš, zna se ko šta radi tamo.
svi se bore, svi igraju, golmani dobro brane, Ilije i Mars igraju 3-4 fenomenalno, ovo je Kukić, dečko igra top, Đorđić top, desni bekovi top, znači stvarno igramo super rukomet, krila stvarno dobro i tako dalje. Ja sad opet kažem, prvenstvo je nešto drugo, igraš svaka dva dana, imaš Hrvatsku, Francusku. Ne znam, da igramo sa Hrvatskom jednu utakmicu, ja bi se kladio na nas. Da igramo s Hrvatskom jednu utakmicu, ali ovo je, morat će i da se spreme dobro i bitno je moje mišljenje u toj pripremi za prvenstvo, da se ne pravi velika fama, da se ne prave neka nerealna očekivanja. Pustite u miru, se spremite za prvenstvo, odeš tamo bez neke tenzije, rezultata i tako dalje, tako se najbolje prave rezultati, ja mislim. Znaš, sad da svi pritiskamo, vi sad treba da obidete na medalju ili ne znam šta, to će samo njima da pravi dodatni pritisak, nema potrebe. Treba da budemo svi uz njih, da navijamo za njih i to je to. Šta? Da, i ako se ne prođe grupa, daleko od toga da je to neki strašan neuspeh ili bilo šta. Ipak su Hrvatska i Francuska onako iznad nas još uvek po svemu. Pa po imenu. Je li tako? Nas, realno. Po imenu. Mislim, trebalo bi uvek da se nekako malo uzme ta utakmica kao da smo mi inferiorni, da su oni bolji, pa ako dobiješ, super. Ako izgubiš, nije strašno. Ali ja nekako imam poverenje u ovu ekipu sada našu da ne može da izgubi nikoga 10 razlike. Da su ono, da su ekipa naš. Da su ekipa. Posle dužeg vremena mi reprezentacija zaličila na kolektiv, na ekipu. Ko je sad tome zaslužan? Da li je Toni, da li je Đorđić, ja to ne znam. I vidim ono što vidim i ono što mi igrači kažu tamo, stvarno svi atmosfera im je super i sve okej. Ja da budem iskren, potpuno volim i kad naša reprezentacija igra dobro i kad igra dobro Slovenija i Bosna i Hrvatska i Makedonija, sve to nekako gledam kao tu smo, znamo se svi između sebe. Ne mogu da shvatim da neko navija, recimo igraju Hrvatska, Dansko navija za Dansko. To mi ono. Da. Ili Bosna, Island navija. Ne, znaš, opet mi se svi znamo, pa ja sam igrao s tim igračima 1000 puta i pili piće i družili se i čujemo se i dan danas. Tako da svim reprezentacijama, i to je bolje za sve nas da naše selekcije prave dobre rezultate. Za sve je bolje. Jer oni nas tamo karakterišu kao Balkan, Jugo. Oni ne zna tamo da li si ti Hrvat ili si Bosanac ili Srbin. Pa oni se stavljaju pod isti koš sve tu, nema. Tako je. Ali mi se ne stavljamo, mi smo svi kao nekad, nema potrebe. Mislim, naravno navijam za Srbiju, volio bi da osvojimo medalju, ali ako i ne prođemo grupu, ti momci imamo podršku jer vidim da pravimo nešto za dalje. Eto. Dobro, da privodimo kraju polako, probili smo sve termine, ali znao sam da će tako biti puno tema za razgovor. Hvala ti što si izdvojio vreme za Balkan Handball, želim ti dobru utakmicu za vikend i da se dobro odmoriš do početka priprema za narednu sezonu. Hvala ti puno, mislim uvek se rado odazovem i tebi i Žiki i svima sa vaše redakcije i budite i dalje uz rukomet. I vi i ovi momci su sporta pogibaše ljudi. Si vidio. Mora se brani rukomet na tvrđava na sve načine. Rukometu su on njih dvojica. Jeste. Hvala ti još jednom. Maši. Pozdrav. Vidimo se. Ćao. Ćao.